Veliki pozdrav, evo ovako, veliki pozdrav od koalicije Bećari. Zekonja će 16.3. napuniti 6 godina. Zekonja je tvrd vol. I koalicija Bećari ne boje se nikoga, niti se nikome sklanjaju u teškoj kategoriji. Sad imamo 11.12. borbu sa Crnim od Krnića. Crni je šampion teške kategorije u Hrvatskoj. To je bik tvrd, jak. I ja mislim da ćemo Zečo dati tvrd otpor, da je Zečo ovdje u Radošću na kući. Ne boji se nikoga, niti u Bosnoj, niti u Hrvatskoj, nikojeg bika u teškoj kategoriji. Da će dati svakome otpora, pogotovo ovdje u Radošću. Izgubio je bio u kladnicama od Mate Radanovića Kobre. Čak ga je bio imao, ali nije bio spreman kondicijski, nismo ga imali kad spremiti. Bilo je lito, sezona, vamo tamo. Ali ja mislim da ga u Radošću nema šta dobust. Neko će reći da je tulav, da nema roga, a to je bik, da prostite, jeben, veliki udarač. I tako su govorili za Crnog od Krnića da nema roga, a evo ga šampion teške kategorije u Hrvatskoj. I svaka čast momcima imaju dobrog bika i ovim putem ih pozdravljamo. Ali ja mislim da će biti dobra borba. Ne želim govoriti ni da je Zečo jači, ni da je Crni jači. Ja mislim da će biti dobra borba i malu prednost dajem Zeči, pošto je ovdje u Radošiću. Da dođe ne znam koji bik od Tubića, od Muje, bilo koga, teške kategorije, ja mislim Zečo je tvrd vol i dobar udarač. Reče li ti starosna dob i koliko kila ima, da li ti je to poznato? 16.3. će napuniti 6 godina, ima oko tone i ne bojimo se nikoga. Bik je race staroga mamuta, potomak, i sama krv govori da se ne bojimo nikoga. Bik je tvrd i to je to. Mm-hmm. Nemamo, ne izazivamo nikoga, a sve poštivamo. U i teškoj samo kategoriji. Nek bude sportski. Samo neka bude sportski, ruka ruci, mi ćemo pojist, popit, zapivat. Mi smo takvi momci i nikog. E to je to. To zapravo to treba biti tako. To je druženje svega, nema ono sad neke razbijanja, neke ludosti raditi. Da, da. A hvala Bogu, pobjeda je svakom draga. Pobjeda je svakom draga, niko ne voli gubit. To mi znamo, ruka ruci, to je to. Iako znamo, stari Mamutov Zečo, to je bio šampion. I ja mislim da će ovi Zečo, svi govore, nema roga, nema ovo, nema ono. Ali ja mislim da će on biti novi šampion Hrvatske u teškoj kategoriji.